Počelo je upumpavanje sveže vode iz reke Tise u 4. sektor jezera Palić. Kada bude potrebe, dnevno će da se upumpa 20.000 kubnih metara vode u jezero. Gradsko veće je usvojilo odluku o urgentnim merama za jezero. Pošto su se svi stvorili uslovi, dobili smo i uslove od Zavoda za zaštitu prirode, krećemo sa pumpanjem, planirano je upumpavanje 20.000 kubnih metara vode dnevno, to je oko 1.500.000 kubnih metara u toku 3 kritična meseca letnja, kada se očekuju najveće isparenja u jezeru Palić i u stvari ova voda treba da predstavi dopunu onoga što će ispariti u ovim letnjim mesecima. Radimo sa kapacitetom od nekih 2,5 metara kubnih u sekundi. Inače, sam kapacitet kanala je ovde oko 7 kubika u sekundi. On je iskopan do Račve u tom profilu. A od Račve faktički jedna grana prema Paliću iskopana za 1,5 kubik u sekundi, dok je druga grana prema rečici Čik iskopana za 2,5 kubika u sekundi. Dotokom sveže vode u mnogome će da se poboljša kvalitet jezerske vode, što će da ima pozitivan efekat na floru i faunu Palića. Prema analizama Zavoda za javno zdravlje, kvalitet vode reke Tise kao i akumulacije Velebit je zadovoljavajući. Izuzetna stvar, posebno je lepo i videti sve ovo što sad danas vidimo. Ova količina vode uglavnom pomaže svima, pa naravno Paliću i njemu je namenjena. Živi svet, posebno ribe, će biti oduševljene svežom vodom i verovatno će to i pokazati da će veći deo živog sveta i da dođe na svežu vodu u početku, kada bude osetila riba posebno da ulazi sveža voda na Paliću. Ovo je i jedna mogućnost ozdravljenja vode u Paliću. Nadležni su rešeni da se nikada više ne desi ekološka katastrofa kao prošle godine i zbog toga su preduzete sve mere za pročišćavanje jezera.